Prva skupština piljara Srbije održana je na Zelenom vencu davne 1918. godine, kada je dve godine kasnije na ovom mestu izgrađena pijaca, za ondašnje vreme izuzetno moderna, narod ju je prozvao kraljicom pijaca. Prostor koji je obuhvatala pijaca Zeleni venac je i područje današnje autobuske stanice gradskog prevoza. Roba je ovde najčešće dopremana zaprežnim kolima, dok su imućniji prodavci mlečne proizvode, sveže voće i povrće dovozili kamionima. Tezge su u to vreme bile drvene, a pravili su ih sami prodavci. Ovde su decenijama dolazili prodavci i kupci iz svih krajeva zemlje. Na njoj su robu nudili proizvođači iz okoline Višnjice, Slanaca, Velikog Sela, Ovče, Borče i Obrenovca. Zbog jedinstvenog arhitektonskog rešenja, čitav kompleks pijace Zeleni venac proglašen je spomenikom kulture od posebnog značaja. Početkom 2007. godine, uz pomoć grada Beograda, pijaca Zeleni venac je potpuno rekonstruisana. Izgrađena je mlečna hala, lokali i javna garaža, dok je aprila 2013. godine prostor za prodaju voća i povrća klimatizovan, a na inicijativu zakupaca pijačnih kapaciteta koji su se žalili na boravak ptica, ugrađen je i sistem zaštite od ptica. Danas je pijaca Zeleni venac jedna od najmodernijih pijaca na Balkanu. Dobar dan, dragi gledalci, gledate još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam upravo stigla na pijacu Zeleni venac, koja je jedna od najmodernijih pijaca na Balkanu. Jedva čekam da vidimo koju ponudu domaćih proizvoda ovde možemo da vidimo danas. Evo, nisam ni ušla na pijacu, a već sam naišla na jednu stvarno šarenu i jako zanimljivu tezgu, prepunu najrazličitijih proizvoda, pa sam ja tu da malo popričam danas sa vama. Gospođe, dobar dan. Dobar dan. Hoćete da nam kažete kako se zovete i odakle dolazite? Ja se zovem Radovanka, dolazim iz sela Smilovca kod Ražnja. Joj, Radovanka, meni je toliko lepa vaša tezga, toliko šarena i toliko različitih proizvoda ovde imate, pa bih ja voljela da vi našoj publici nabrojite šta sve imate ovde. Pa hoću. Ima ovako peršun, celer, mirođija, suva paprika, tucana paprika, ljuta paprika, ajvar, ljutenica, pinđur, ren, slatko, džemovi razni, slatka razna, ajvari, ljutenice, pinđuri, paprike različite, pasulji, sve isto donešeno iz sela, sve se to radi kući, imam ja moju snajku koja mi pomaže i tako. Znači sve? Sve, bit će razne turšije sada. Znači, sve će biti. Znači, sve domaća proizvodnja, tako? Lično mi proizvodnimo, ja i moja snajka. Pomažu svi, ali ja i ona smo glavne. Ja volim uvek kada čujem da je domaća proizvodnja, jer je to ono što je najzdravije za naše gledalce. I baš zato, hajde malo da pričamo o tome kako vi sve ovo proizvodite i šta sve proizvodite. Pa evo ovako, mi proizvodimo papriku, od toga pravimo ajvar, proizvodimo ljute paprike, proizvodimo jagode samo za nas, mislim da kuvamo slatko, džemovi, šljive i tako. Sve to je naš proizvod koji mi nižemo papriku na venac, beli luk domaći, pravi domaći beli luka. Jedino u pijaci imam domaći beli prolet. Znači, svi lažu i svi napišu da je to domaći, a on je kineski. A gde je vaš beli luk? Ja moram da ga vidim. Eto, evo ga i na venicu, možete i venac da snimate. Super, to ćemo sve da snimimo, znači pravi domaći beli luk. A vidim mnogo slatkog, mnogo zimnice, a i vidim, ajde, znate šta, sada nam je zimnica, sada domaćice, svašta nešto prave, kuvaju. Hajmo da pričamo o kojim ovim vrstama paprike, šta sve imate, vidim imate male, velike, ljute, ovakve, onakve, hajde da pričam. Pa vidite, ove male paprike može da budu u turšiju, može da se nanižu na venac, može šta god hoćete s njima da uradite, znači šta god hoćete. Ove velike možete da stavite u ajvar, da bude ljuti ajvar, da ispečete, možete da ispečete sa belim lukom, sa peršunom, mirođijom, da slažete u tegli ili u... Već u čega imaju, mislim, ne mogu da im ja kažem u čega šta imaju one kući, šta im pri ruci, to neka spremaju. Definitivno mogu kod vas da nađu koja god paprika da im treba, oni kod vas. Znači, sve ima kod mene. Još par dana, ove nedelje sledeće, bit će kraj. Vidim ja i vi ste već ove papričice, sve ste lepo, turšija, zimnice. Leveni paradajz, paprika, znači sve ima. Kod mene ima sve da se kupi, šta god hoćete. Sve domaći proizvod i sve je 100% dobro. A hoćete da nam kažete, vidim imate ajvare, koje god, da nam kažete koje sve vrste? Imam ovako, ajvar od pečenih paprika bez plavog paradajza, imam ajvar sa plavim paradajzom, pečeni paprika, imam od barenih paprika, imam pinđur, imam ljutenicu i sve tako.
Svašta vi imate ovde. Znači svašta. A slatko, pošto ove mlađe populacije, naša dečica, mnogo vole slatkiše, pa da vidimo šta imamo od slatkiša ovde kod vas. Pa imamo ovako, imamo šljiva, ima divlja kupina, ima kajsija, da, ima jagoda, ima, znači sve vrste proizvoda koje voće ima, znači u svega imamo slatko. Smokva, znači sve. Evo i sve, divlja, ima i višnja, ima i bela trešnja, znači ima sve šta god poželite, znači sve ima. Vidim, imate i paradajz u flaši, to ja mnogo volim. Da, 200 dinara je litar paradajz u flaši i 100 dinara pola litre. Mislim, nije ni bitna cena, bitno je da je to moje i da to ja proizvodim, tako da nije bitna cena. Možda mi ja se dogovaram za cenu, ko neko hoće više, manje, znači tako da nema problema. A hoćete da mi date neki recept za ovaj paradajz u flaši? Pa znate šta, Zlato, samo sameljete, posolite i stavite u neku kofu, vi ćete u kofu, ja stavim u bure i to da dobro izmešate i to da odstoji jedan dan, dva i kad to odstoji, onda sipete u flaše i ukrenete flaše naopački, da bi bilo bez konzervansa i vinobrana. Ako ovako hoćete, morate malo da stavite i konzervansa i vinobran. Ako ne, onda okrenete flaše, a najbolje je za vašoj kući staklene i onda to lijepo zasrafiš, okreneš i to ima da stoji koliko god hoćeš. Ja volim kada ovako damo dobre recepte za naše domaćice koje nas gledaju. Ja sam čula da je ren, vidim imate ren u teglicama, da. A imate i ren ovako. Imam i ren ovako, da. Ja sam čula da je on kada je kijavica, kada smo bolesni, da je mnogo zdravi. Jel to istina? Jeste. Ja evo ren da kusnem u drvo, ja nikad nisam bila bolesna. Mislim uopšte. Da. A to je sve zbog ove domaće proizvodnje, jel' tako? Normalno, naravno. Zdrava iskra. Da. Imam i unuka 22 godine, imam unuku 11 godine, ona pomaže, vrti paprike da punimo kupusom sada, priprema, ona to sve hoće da pomogne. Kaže, ja ću papa do vama, pomognem tebi moji mami. Mama slaže krastavčići, ja pečem papriku, posle ljuštimo zajedno za ajvar, sutra dan ona kuva i dolazim na pijac i tako. Ja mnogo volim kada je tako, u stvari vas rad spaja u porodici. Ja mnogo. Mislim, ja imam snajku 24 godine, nikad se nismo posvađali za ništa. Mi se razumemo za sve i šta ima i šta nema i šta možemo i šta ne možemo i tako. I nekad i od muški. Bitno je da se pomažete, bitno je da se volite, bitno je da je naša domaća proizvodnja ovde na ovoj tezgi. Jeste. Da li smo mi videli šta sve ovde imamo? Ja uopšte nisam videla, mnogo vam je velika tezga da vidim šta još imamo. Imamo ovaj krupni pasulj, imamo. Znači sve šta god bi zaželite, sve ima. Hajde da pričamo o bobu. Ja to skoro, mislim, ja ne znam mnogo recepta za taj bob. Hoćete da mi kažete nešto? Tako da ne, evo ovako, imam ja i mladi bob preko leto, maj, juni, juli imam mladi bob, rujni, koji možda se kuva kao graša, kao buranija, kako god hoćete. Sad ovaj zreli bob morate da stavite da se potopi uveče i da ga kuvate salata ili prebranac ili bilo šta. Možete da skinete ljusku i da pravite bobove posne pihtije. Pihtije? Da. Mi to spremamo, potopite u vrućoj vodi, sutra dan skinete ljusku i stavite da se kuva kao pire. Kad se skuva kao pire, stavite unutra beli luk, stavite unutra ulje, biber, začini koji hoćete. Kad se stegne kao pihtije, onda alenu papriku, beli luk i ulje prelijete u dozgu i sečete u kocki i prelijete u dozgu. Kod vas ne samo da možemo da vidimo sve domaće proizvode, nego i recept za sve imate. Znači imamo za sve, šta god vi zaželite, ja sve mogu da vam objasnim. I nikad nisam sakrila ništa, kao što kažu, ne mogu da ti kažem, zašto ne možem. Svako neka ima želju, neka nešto uradi. I mladi, i stari, i sve. Imaju žene koje ne znaju stare, pa ne znaju ni pasulje, ništa da skuvaju. Pita kako se kuva, pa što da vam ne kažem, nema veze, možda je živjela negde u stranstvu ili negde, pa nema. I tako. Mi moramo ovde sve da naučimo, moramo da naučimo naše gledalce. Nema problema. Hoćete da nam kažete, ova pijaca je jako velika, ima dosta tezgi i hoću baš da znam koji je pod rednim brojem vaša tezga. Moja tezga je broj 50. I koliko ste nam dugo ovde? Ja sam 35 godina na Zelenom vencu. E tako. I hoćete da nam kažete, jel se svakim danom ovde? Svakim danom, osim nedeljom. Nedeljom idem kući za vikend da pomognem snajke da pripremamo, a ovi drugi dan i svaki dan sam. A preko zime budem i nedeljom, zato što tad manje imam da radim posao kući i onda može ona sama da postigne, tako da ja nekad spojim, a nekad i ne spojim, nekad idem kući. A jel ste zadovoljni prodajom?
Pa dobro, imam mušterije, tako da nekad malo bolje, nekad malo gore, ali dobro, ja nisam za nešto drugo, ja sam samo za pijac. A ali imate stalne mušterije, pošto ste tako dugo? Imam stalno mušterije za ajvar i za sve imam stalne mušterije. Znači kupuje se i ajvar, i slatko, i paprika, imamo i luk, luk domaći, imam beli. Imam i domaći kolačar luk, ali nemam gdje da ga stavim, ja to u torbicu. I to imamo, šta god poželimo, mi ovdje imamo. Sve, suve paprike. Suve paprike, obavezno. Jel može, jel mogu ono neku salatu, čime će ih spremati? Može salata da se sprema, da se obari paprika, da se prazi luk i secka i da se napravi salata. A može i da se puni paprika sa mesom, posna, sa pirinčom, sa orasima, sa mislim kako god. A može i u prebranac da se stavi. Da, u prebranac je jako lepa. Da, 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 i u prebranac može da se stavi. Znači može u šta god hoćete da stavite. A znate šta, ova papričica, mnogo mi je zanimljiv oblik. Ja moram da pokažem kameri. Pokaži slobodno. Koja nam je ova papričica? Pa to je čili. Čili? Čili, da. To je ljuta paprika, čili se zove. Znači ljuta, baš, baš. Baš, baš, baš. I jel se kupuje? Koje se više kupuje? Ove ljute ili ove? Znaš šta je, to je 20 dinara komad, pa je malo jako skuplje, pa tako da. A što je skuplja? Zato što je posebna neka? Pa posebna je vrsta, da. Ona je jako ljuta i posebna vrsta, da. I kako nju gajite? Kako nju proizvodite? Isto se ona gaji kao i ova, samo malo, znaš, treba da se malo više negoji, inače se isto gaji kao i svaka paprika. Važi, hvala vam puno, mi vam želimo srećen rad i ja samo hoću da vas pitam još ime, prezime i odakle nam dolazi. Ja sam Stanović Radovanka, dolazim iz sela Smilovca kod Ražnja. Hvala vam puno, srećen rad. Prijatno. Hvala vam, napunite mi ceger, ja moram i da pokažem sada ovdje kameri da sam ja od moje drage bake dobila paradajz u flaši i naravno kogod hoće može ovdje, evo i papriku sam dobila, evo i ovu našu čudnu papriku koju smo snimili isto smo dobili, pa naravno naši gledalci slobodno dođite, uvek nasmejana žena, dođite da vidite svašta nešto ima na tezgi, vama hvala puno, hvala i vama. Vidimo se, prijatno. Probamo, evo za kamere, lubenica u oktobru, da vidimo kakva je. Evo ti nož. Hoćete vi da mi isečete, pošto meni su malo, imam i ceger, imam i mikrofon, pa dobro, da mi vi isečete. Morate jeste, ne mogu ja da vam davam. Isecite mi slobodno jedan mali ovako delić, mi isecite pa da probamo tu lubenicu, slobodno malo, ne morate puno. Pa nisi mala žena. Joj, manje čoveče. Joj, koliko parčica sam ja dobila ovdje? Uzmite, dajte mu mikrofon, a vi uzmite polako jedite. Evo ovako, vi ćete sad meni da držite mikrofon, mi da pričamo i sad ćemo mi da probamo ovu, znači u oktobru, lubenicu, da vidimo kako je. 2. oktobar, 2019. godina. Gospodine, slobodno uzmite. Ne slađe je... Lubenica. Nego poljuba sluške. Slađe nego tuđa žena. A ti kažem, a ti si još slađa lubenica. Joj, mnogo vam je dobra lubenica. I ovim putem da kažemo svim gledalcima da u stvari ovdje mogu da nađu najslađu lubenicu u oktobru. Pa ko gleda, ne gleda nikad. Sad više gledaju. Gleda se, gleda se. Verujte mi da se gleda. Odlična vam je lubenica, hvala vam što ste... Joj, ja neću moći sve da pojedem. Ma neću moći, gospodine, ali hvala vam što smo probali. Pa dobro, pojedi. Evo, uzet će i on. Hvala vam. Lubenica je super slatka. Nemoj, nevolja. Ne sudati. Joj. Pa nevoj, tako je. Joj, evo, neće sudati. Pa ne, moram da što i evo, sad ću mi njemu dati. Evo, podelit ćemo nas. Ma ne, ja ne mogu. Ja ne mogu pojesti sve. Ukoliko imate problema sa holesterolom, namirnica o kojoj danas pričamo vam može pomoći. Pričamo o kelerabi. Povrće koje veoma bogato vitaminom C, antioksidansima i kalijumom, što ga čini idealnom u sezoni gripa i prehlade. Kod nas se, nažalost, iznenađujuće retko koristi u ishrani.
Kelaraba ima ukus sličan srcu kupusa, samo što je blaža i hrskavija. Veoma je bogata vitaminom C, antioksidansima i kalijumom, što je čini idealnom u sezoni gripa i prehlade. Kelaraba ima minimalno kalorija, a daje osjećaj sitosti. Jača imunitet, reguliše metabolizam, neutrališe dejstvo slobodnih radikala i snižava loš kolesterol. Jedna šolja kelerabe sadrže više vitamina C nego što vam treba za jedan ceo dan. 138% preporučeno dnevnog unosa. Sadrže vitamina B grupe, a u nešto manjoj količini vitamina A i karoten. Od minerala tu su prisutni bakar, kalcijum, kalijum, mangan, gvožđe i fosfor. Ovo ukusno povrće ima malu energetsku vrednost, 27 kilokalorija na 100 grama i odlično za sićujuću moć. Ako ste rešili da počnete sa dijetom, nikako ne zaboravite da je uvrstite u jelovnik. Kao i ostalo povrće iz ove porodice, kelaraba sadrži fitohemikalije, koje zajedno sa vitaminima štite organizam od štetnih uticaja slobodnih radikala i razvoja karcinoma. Kelaraba pozitivno deluje na kardiovaskularni sistem, a smanjuje i količinu lošeg LDL holesterola. Ukusna kelaraba je deo porodice kupusnjača, ali osim listova, nema ništa zajedničko sa srodnim lisnatim povrćima. Biljka je neobična zbog stabljike i ploda u obliku jabuke, iz kojeg rastu lisnate petiljke. Naročito je omiljena u Nemačkoj i Indiji, mada se najviše gaji u severnoj i zapadnoj Evropi, odakle i potiče. Kod nas je iznenađujuće malo ljudi koriste u ishrani, a neke je čak nikada nisu ni probali. Dakle, evo, naišla sam i na još jednu veoma šarenu i veoma zanimljivu tezgu. Mi smo čuli da su ovde neki šampioni pijace. Da, da. Dobar dan. Dobar dan. Hoćemo da nam ispričate kako je to vaša majka šampion ove pijace. Pa, eto, to je, tu smo 35 godine, mama je na Zelenom vencu tu i dugo godina se trudimo da donosimo lepu robu, da pravimo kvalitetne ajvare, domaće, zimnice i to i eto, dobili smo to priznanje šampioni pijace. To nam je baš drago da čujemo, znači u pitanju je domaća proizvodnja? Baš domaća, iz Topole, sa Oplenca. Hoćete da nam ispričate malo o tom procesu domaće proizvodnje? Pa eto, baš trenutno se sad smo u tim zimnicama, mama je kući, to radi sa puno žena, peku se sa trenutno te paprike za ajvare, to je čist ajvar od čistih pečenih paprika. Naporno je, treba puno da se peču te paprike, da se peku, pa onda da se ljušte, pa eto, sve tako, radi se puno i to je to. Imamo šljiva tih dosta i tako. Kupuju šljive za slatko, kupuju, za rakiju? Da, kupuju i za slatko, i za rakiju, i za džemove. I ko ne kupi, dođe kod nas da kupi isto domaće džemove i rakiju i sve. Znači i rakiju imate? Da, da. Kakva je rakija? Sve, domaća šljiva i loza. Najbolja, najkvalitetnija. Najbolja, da, baš tako. A vidim imate i med. Da, imamo domaći. Joj, i propolis, šta je ona? Da, propolis kapi, jeste. Joj, ovde zdravlju nikad kralja, da, kraja ovde. Da, baš ovde. Tako. Hoćete da nam pričate kako, znači, ili imate vaše pčele, jel? Imamo i pčele naše, a imamo i komšije naše, ima baš veliki pčelar tu do nas, a imamo i mi naše. Isto. I kako funkcioniše, kako na kraju taj med završi u tim teglama, propolis? Propolis znam da je mnogo zdrav. Da, propolis je zdrav, s tim se pčele čuvaju, one se brane sa propolisom, one košnicu oblepe propolisom da ne bi ih napadale bakterije i bilo šta drugo, neki virusi da ne bi napale pčele, one se sa tim štite. Pa eto, onda i mi koristimo to da uzmemo, da i mi sebe štitimo od virusa i od alergije i od svega. Ja znam šta god, kad god mi nešto fali, kad god nešto nisam dobro, oni meni kažu uzmi propolis, jeste, to je jako zdravo, jeste. Pogotovo ako je, da kažemo, ta domaća proizvodnja. Da, jeste, 30% propolis, 30% propolisa, 70% alkohol i baš i za grlo, za disajne organe, ništa bolje nema. To ja često imam taj neki problem sa grlom i znam da mi on propolis stvarno rešava sve probleme koje imam, a vidim imate i med volimo sada da stavljamo i u čaj, mnogi vole da jedu i na kašiku, da, na prst, da, baš tako, pa hoćete da nam kažete kakvi sve med ovde možemo da nađemo? Bagremov i livatski, bagremov je onako ukusniji na ukus, a livatski ima više vitamina zato što koriste pčele sve trave razne i onda sakupe, a bagremov je onako ko nema problema sa alergijama i sa tim, on uzima bagremov. Da, da. Vidim, imamo, dobro, za zimnicu ste stvarno opremljeni, sve imamo za zimnicu. A to je tek početak, nije još ništa iznato, to tek ide sad za jedno mesec dana, to je tek sad nešto što je se trenutno spremilo, a tu će da bude sve zimnica sad za neki dan. Šta ćete sve imati, šta ćemo sve moći da vidimo? Ima turšije, ima somborke punjene sa kupusom, ima paprike pečene na ulju punjene sa belim lukom, ima kiseli kupus, sve, baš sve, bukvalno sve od zimnica. Jel kupuju ljudi više da spreme zimnicu ili kupuju već gotovo zimnicu? Već gotovo, nemaju izgleda vremena, nemaju nigde da stavljaju, nemaju na primjer kiseli kupus i to gde će da stavljaju u stanovima i onda svi se opredelili, kupuju tu kod mame i tako.
tu. Ali mislim, mama sigurno ima stalne kupce, jer sigurno čim je šampion pijace, znači da je jako kvalitetna roba. Da, da, baš tako. Šampioni pijaca nema nas puno, ima nas još jedan samo tu čovjek na zelenom vencu, to smo mi, to je bilo baš neko priznanje onako lepo i dobro. To nam je baš mi je drago što smo eto naleteli na ovu tezgu. Vidim, imate i stvarno najrazličitije vrste pasulja. Ja sam sa nekima upoznata, sa nekima nisam. Ja bih voljela da nam kažete šta sve to imate tu stvarno. Eno i tamo ima svašta nešto, šta je? Pa ima, tetovac je najbolji za prebranac, za gusto, šareni za čorbasto, gradištanac isto tako za ređi pasulj. Taj crni pasulj, to je dobar, on je zdrav, isto jako zdrav pasulj za neke kao teške bolesti i to. Da, ovaj žuti, to je najstariji naš seljački pasulj, ono što se kaže, to je prva naša vrsta srpski taj pasulj i tako imamo te sve neke. Znači šta god zatražimo, mi ovde doći ćemo kod šampiona pijace. Baš tako. Divno. Hvala vam još jednom na razgovoru. Srećan rad, naravno. Evo, imate mušterije, mi odlazimo, evo, slobodno vi. Još ime i prezime, dakle... Daniel Marković iz Topole, Gornja Trnava, Topola. Super, hvala vam. Potravite majku, gledajte nas, pa se vidimo. Prijatno. Ja sam svoju kupovinu na pijaci Zeleni venac, koja je još i poznata pod nazivom kao Kraljičina pijaca, završila. Radno vreme pijace je od 6 ujutru pa sve do 7 uveče, tako da i vi kada god ste slobodni možete svratiti i naći veoma široku i bogatu ponudu domaćih srpskih proizvoda. To bi bilo to za danas. Ostanite uz emisiju Ceger i uz Agro TV.